bude li preživelo? Je li gotovo? Nije. Ovaj hol vas zanima samo isključivo ako ste pas. Vlog ima prednost u odnosu na bezbednost. Pa koliko mozga, toliko baterije. Ćeo se gasi. Sad razmišljam da li da se šminka. Ali reko ne. Jer opet ću se šminkati prvatno večeras. Ću morati da skidem ovako. Lijepo, saslušajte šta je uvijek radim. Ma da, dobro, došao novi vlog. Uvijek malo nacrtam usta. Nego ih razmažem. Ovo je kad idete za nenašminkani izgled. Recite bolje. Nije ovako tamno uživo. Korektor mi ne treba, ništa mi ne treba. Evo idem na šišanje. Neću se farbati jer mi se sad sviđa taj moment kao malo brown, malo ovako šareno. Naravno da mene uvek želja, kako to da kažem, pukne. Mine, da sredimo račune. Uvek me želja mine da malo posvetlim, ali sada ne. To se neće desiti. Izvinite, stvarno što imam glas ko Anđela Veštica. Sad sam se probudila. Idemo kod Bojane. Iju, kako dobro oprati zube. Čim otvorite oči. Aj jao. Sada, kao da sam na planini ovako. Joj. Inače, ovo je majica koju sam dobila pre... Ima 10 godina, sigurno. I obožavam je. I na toj majici smo bile moje drugarice i ja. Kao ove WWE koje države. Titule Bella Twins, tako da Sofija, nisam zaboravila ovu majicu, iako je skroz ispledala i ne može da se prepozna ništa. Eto. Joj, otkud ja emotivni cvet, otkad je ustala, tako da, eto. Oblačenje moje uniforme. Dukit, izvini, oj, bože, on spava, ja se izvinjavam. Probudila sam. Učila sam ga nogom, zakačala. Izvini, joj, Bože. Pokazat ću vam kasnije novi Kikijev krevetac koji je dobio od Premium Dreama. Hvala puno Stefanu. Pokazat ću vam to samo da se vratim sa šišanjca maska. Pare. Imate 3P kad putujete, a kad idete... Kod frizera imate MP, imate male maska pare, a kad putujete imate 3P, pare, pamet, pasoš. Razumete? Mokro je, ali ne vidim da pada. Te je. Kad sam se obukla, rekla sam ovo mi je uniforma, a maska mi je taman dodatna oprema za posetu Bojane i bele patike. Naravno, upada kiša. Obavezno. Začudila sam se što je prvi korak... Bojana, nisi nam se nije javila. Dobar dan. Začudila sam se što je prvi... Zvanično, kao dobar dan. Začudila sam se što je prvi korak pranje kose kod šišanja. Nikad nisam došla... Jesam došla nekad samo da se ošišam? Mislim da ne. Nikada. Ali, za sve postoji šta? Dobro, ranije se nisi toliko često ni šišao. Istina. Sada, kad je mama tu, ona mi sugeriše da su mi krajevi tanki, onda ja pogledam i kao, stvarno su mi tanki. Nije lepo dugačka, nego onako dugačka proređena, a to niko neće. Ne znam da mi ikad bila duža. A? Jeste, je bila smeća. Pa da, kad nije bila farbana, sad sigurno. Ja, već gotovo. Je li gotovo? Nije još. Nije. Sad ćemo na pola. Šta nam ti Bojana, nema me zasmejavati, on će se pomerati. Šta nam ti Bojana kao frizer preporučuješ na koliko vremenski, na kojim vremenskim intervalima trebamo da se šišamo? Čuj terminologije. Pa ovo je edukativni program i nije samo reality. Reality show. A? Na koliko? Pa na 2 mjeseca i... Svaki mjesec, taj pomalo, ljubi je prilijen.
Vidite, ali to znači ovo lipacno malo, da. Znači. A ja nisam to radila, ali ja sam se skoro šišala. A znaš kad je to bilo, u septembru? To je pre, gde, a da, to je problem što vam skoro ostane u glavi kao, a bilo je hladno, tad sam se šišala. Meni to ostane tako, kao pa dobila sam onda kad je hladno, no mi to kao skoro je bilo, međutim nije. Ali evo sad ću gledati da dođem, kad bi trebalo da dođem, u februaru, da se šiškam, eto. Vidjet ćemo, da li ću ja to ispoštovati. Snimat ćemo i vlogmas u februaru, pa da vidimo šta sam uradila. Bravo. Ajde, krenu. A nije nekada da tu ječe. Vidiš? Če se gasi? Zato što znam da će mi se upropastiti. Evo još jedan snimak sa lepom kosom, jer je više neće biti. Što od kapuljača, što od vremena, ali moram sad jednu premium peta, zato ću ići peške. Eto, da se pozdravimo s lepom kosom, ali bar je zdravo se. I evo me, ja se već šetam po premium petu, ali da vam kažem da sam stigla. I htjela sam da vam pokažem zanimljivo što sam videla sad dok sam se prošetala. Ove novogodišnje igračkice, verovatno ću uzeti Đole tu jednu, jer, ili ovu, jel ova? I ja, ovo je kao stara pa šuškava, ima ovaj meda. I ovdje imate gomilu ovih džemperića i jaknica. Šteta što Kikiju jedva koji je tamo. Znate da ima jedan krem, ali na jedvite jade ga zakopča. Ovi su jako lepi. Ova boja mi je prelepa. Zamislite ovo na... E, pogledajte, crno-belo je ovo kida. Kida. Znaš onda Kikiju hoću da uzmem novi ovaj am. Najbolji am ikada. Ovaj... najjednostavniji i evo da vam pokažem ovaj mini koji nikad neće staviti i najudobniji, evo sad ćemo pokazati, imam jedan izvađen, ali Kikiju treba veličina, jel 7 njemu treba? 8 Kiki najveću, čekajte da vam pokažem, ali to je bolje na Kikiju, uglavnom samo prednje noge kroz ovo i zakopčate i najudobnije, idem ja ovaj da vratim, najudobnije i iskreno svi koji imaju Frenchija bi trebali da imaju am, a ne nikako ogrlicu. Tako da ovaj am najviše, najviše preporučujem. Evo sad ćemo uzeti i drugu boju, ima i Đole ovaj. I baš je nekako... Opa. Jako je dobar. E sad, šta bi ja još mogla da uzmem? Uzet ću jednu ovu čarapu. Da, jer mislim da će se ovo jako Đole tu svideti. Tako da mu šuška. Bože, što je vruće. Mislim, to je kompliment, ali jako mi je vruće. Jeste znali, u Novom Sadu ima još jedan premium pet koji je već dosta od ovog na dva sprata. E, a tamo ima povodac u Kikijevoj veličini 8, tako da idem sada da uzmem taj i evo, bit će malo hola, ali videli ste, ništa specijalno, sam one igračke lepe. Eto, to je to. Sad sam bila do kombinata da uzmem nešto da jedemo i sve sam stavila u gepek, nisam se još ni vezala, bože, vlog ima prednost u odnosu na bezbednost, šalim se, nema. Znaš šta nemaju? Nemaju ono za čaše, za sok, ceđeni, nemaju više taj cup holder, onda mi nešto u kesu stavio pa sve negde u gepek stavila, pa bude li preživelo? Neće, ma gde u ruke da držim, ne mogu. Idemo sad do premium peta, kao što sam rekla, na bulevaru, jer tamo je veći izbor, a izvali su da provere da ima tamo am. Njemu treba sedmica. A šta je najveća? Osmica. XA i XXA. Nema već. Imaju, ali mislim da oni to ne nabavljaju uopšte. A kako onda, oni je engleski bulldog. Pa ne znam. Sve sam vas posavjetovala koji imate Engleze, Francuze, da im kupujete amove, a ne ogrlice. Sam li gledala Francuza, da bi ih tamo pojela. Sa ogrlicom? Strašno. Stvarno se treba malo edukovati kad uzimate francuskog buldoga. Ne, nije to pas kao i svaki drugi, nego je to zahtevan pac. Smarač pac. Gde ti to ideš? Kuda ćemo mi da prođemo? A? Tuda? Ajde. Pa prolazi. Ja, ovdje još novogodišnjih ima, vidite vi. Kako su dobre, jao, ja bi da sam ker. Koliko ova veća od one u centru. Znači, nas pratuje.
I ovde, evo, amo, to je taj am. Pokazat ću vam kako ga Kiki oblači, ali evo, Kiki ima sad taj žuti na sebi. Krevetići, hrana, sve. Kiki. Nisu se prosuli. Blavo. E, novi krevetac nije iz Premium Peta, nego je Premium Dream, ostavit ću vam ovde. Jako je lep, postao nam jedan divan momak, Stefan, oni ih prave. To kaže ručno, pa valjda. A sad ovaj hol vas zanima samo isključivo ako ste pas. Žalim se, ali ne znam gde da stavim ovu kameretinu. Moram sad napraviti. Moram da napravim sad kulu. Ne, ide ovaj losion, pa ovo. Premium pet broj 1, znači imamo hranu. Za francuske buldoge, iako ne mora da bude za francuske buldoge, ali kad već imate za francuske, kupite za francuske. Ovo sam uzela Đoletu. Ne znam koliko će mu se svidjeti ovo da šuška. Ne znam. Ja. Kiki, sad Kiki hoće. Ne može, ti ne voliš igračke. I uzela sam za Budu ove četiri kao paštete. Mene ovog poćeo na paštetu. Ja verujem da ovo čak ne bi bilo ni loše ni da namažeš na hleb. Probaj. Ja bi probala. Ne, jednom smo probali one kikijeve poslastice kad ništa nije bilo i okej su skroz. Ne znaš. Stvarno, slano. Neke domaće. E, evo ga am. Znači, am se zakači, neću sad kikija da kačim jer će misliti da ide napolje, ali bukvalno ispod ruku, ispod nogu i samo ovako. Znači, samo dve prednje zakačite i to je to najudobniji, ne steže ih ništa. Bukvalno ovo jako... Preporučujem, ne toplo, nego vrelo, da svi ovo morate da... Reci, tera, morate. Morate da odete da kupite to. Znači, morate, ako imate francuskog, engleskog, nemojte da sam vas srela na ulici sa ogrlicom. I sad će vjerojatno neko pitati zašto. Zato što oni već imaju problem s disanjem i ta ogrlica ih dodatno guši i stiska, ovako je neko pritisak raspoređen drugačije. I uzela sam omiljene Kikijeve, Đoletove i Pupijeve. Kako se to kaže, kako bi ovo nazvali, poslastice. Ove, u pitanju su ove bites, imate ove za seniore, evo ih, te su najmekše, pa senior je Pupi, on ima 13 godina, i ove tri sam uzela, i seca. Eto, i još jedna nagrada, kako sam zaboravila, omiljena Kikijeva stvar su ove glodelice, ali ne obične, nego da ima dodatka mesa i još nekih dodataka, da mu još ukus bude bolji. I to bi bio taj Premium Pet Haul, sad ću ići do Goge i eto, to je to. Došla sam kod babe, a baba nije tu, ali tu sam ja, tu sam i ja, Đole. Dođi, Đole, da ti pokažem. Nova, čekaj da sklonim etiketu. Čekaj, molim te. Sekund strpljenja. Šta je ovo? Nova, vidi je, nova. Šta? Evo, ajde. Ja ne verujem. Ja ne verujem. Đole uzu novu igračku. Mama je poslala babi neki sir ovči. E sad je to frižider. I videli ste šta je Pupi dobio. Čekamo sad babu da dođe. Čekaj da vidimo kako pišti. Čekaj. Aha. Ti su sad nova omiljena. Jeste? Evo ti, ajde. Evo. Pa kako ne znaš da je sna... Ma kako ne znaš da je napraviš da pisti... Široke. Baš ti je dobar taj štap. Da. Ovo te vidi sad. A dobro, tebi ne treba štap stalno. Ne, pa zato mi, znaš šta, sklopiv je. Da. Sklopiv je, mogu stavim juče, na primjer, mi se desilo da sam jedva došla u kuću. Da vidim svetlo. Evo, ima i svetlo, vidi.
A ima i Crocs čizme, ovo su babine Crocs čizme. Ovo su tri generacije Crocsa, Marijanine i tvoje. Đole, opse. Ovo su samo moje. Pa znam. Ja, vi kako je dobro. Jako je dobro. Vi kako je dobra ruška ergonomska, vidi. Da, baš je udobno. I baš je, da, da. I ovo ovako ne padne. Ne padne, kad odeš u radnju, možeš staviš pored i... Ekstra, bravo. Vređeš u kesu i... To je, peća mi noš. U stvari, ja sam... Kako si ti provela dan? Cool. Spremno, bilo mi tu roduška. Dobro. Opet mi groznica izašla. Bože, ajde, jel možeš? Gdje sam ja rekao da nema na krevet da cite, sad što vidiš da bi si štaka? Jo, prdno je. A nije sam jelo, što mi što si jela? Ne, on je prdno jer se naljutio. Meni u facu. Ja bih da non stop to radila, zato što sam stalno ljutio. Ne može na Moram da vas napustim, donela sam vam. Donela sam ti ovče i sir. Ja, znaš koliko imam sira? Znaš koliko imam 500 dono iz kante, iz kuponika, možemo tezgu da otvorim. Pa možemo. Može. Idem, ja, nemam pa... baterije, bože, ja nikad nemam baterije na ovom, na ovom... Pa koliko mozga, toliko baterije. To ti je preporučila u apoteci. Da. Preporučit ću ja tebi glavu. A, znači to je za fleke, antipigment. Da, da, ovo je za, da. To je za ovako za babe. Dobro, no. I ovo isto. A ovo je baš ciljano, gde... Ova? Da, da, to je... Prvo, ovu namaže celo lice. Mm-hmm. A onda ovu ciljano gde izađi... Aha, viš, da. Da, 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 da. Herpesa. Da, vidim. E. Eto, da znate da... ako nekom treba. Ali to nije za devojke. Ba, za babe, ako neće babe. Pa to je kao za tebe, kao. Da. Dlavo, juj! Moj klevet broj 3. Ja sam sad došla kući i... Nešto mi đavo ne da mira, iako mi se ide u izlazak. I rekao, Batajiću, ćeš izlazak? Kažu, noću. Rekao, aj sad ću da zovem da nam ostavim. I ovaj, i mi idemo večeras u izlazak, kao, ne, ne znam, uopšte, odakle mi ta ideja, ali ne moram da znam odakle mi ta ideja, dovoljno mi da mi se javila ideja. E, halo? E. Oblačiš haljinu? E.